Hello dolls! Dobrodošli u novi video na našem kanalu i još jedan trik. I još jedan trik, da. U ovom videu ćemo vam pokazivati, kao što je Jovana rekla, još jedan trik. Kako nas dve sad ovde ne bismo mnogo dužile. Ja se nadam da vi vidite neku razliku na našem licu. O da. Da li vam naša lica izgledaju nekako više jedro ili možda podignutije ili nismo radile facelifting, nismo. Ali ću vam reći jedan hint, u pitanju je predev ispod očiju. Tako je. Da. Tako da, ako vas ovo zanima kako smo došli do ovakvih lukova, ostanite da gledate naš video do kraja. A ukoliko vam se dopada ovaj naš sadržaj, molimo vas, lajkujte ovaj video, podelite ovo s nekim kome takođe treba ovaj trik i takođe komentarište da li vam se ovo dopalo i da li ćete ovo probati i obavezno probajte. Obavezno i javite utiske, baš nas zanima. Tako da nas dve se bacamo na posao. Idemo! Za ovaj make-up trik će vam biti potreban naravno uobičajeno vaš korektor u boji koju koristite kako bi pokrili, prekrili, odnosno sve podočnjake i jedan korektor svetliji koji koristite za highlight, odnosno kako biste posvetlili taj deo ispod očiju. Ili ga još uvek kao ja nemate, jer ja nemam svetliji korektor, ali nakon ovog videa nameravam da ga kupim. Ja uvek kupujem korektor koji je u boji mog tena, to je Catrice 20 Light Beige, ali definitivno ću posle ovog videa da kupim i neki svetliji. Kako je, otkrivam sve trikove, ljudi! Došla je spremna novost. Došla sam spremna. Uglavnom, poenta priče jeste ta da ćemo nas dve odraditi jednu polovinu lica standardno, kako smo navikli i kako nanosimo korektor do sada, a drugu polovinu lica ćemo odraditi na taj novi način. Da, kako biste i vi mogli da uočite tu razliku i da sami možete da zaključite da se zaista tu nešto dešava. Tako je. Krećemo na posao. Dakle, desnu stranu lica ćemo raditi standardno, uobičajeno i nanosimo korektor, ja nanosim korektor pozamašno. Ja isto, sve otprilike isto ja i uvek ga nanosim ovako. Dobro, neću nanositi. Trouglićima. Trouglići, baš to, evo. Da. I sad ćemo to da blendamo ovim Merrell Techniques četkicama. Ja koristim ovu baš za concealer i ona mi baš odgovara za to jer mi lepo, nekako mi izađe u to područje baš kako treba. Kako treba. Ja koristim ovu isto od Real Techniquesa 200. Ona je za foundation, ali meni je nešto lično više odgovara za korektor. Dobro, naneli smo korektor na ovoj strani lica, standardno ovako ga nanosimo godinama već, a sada prelazimo na glavni trik ovog videa. Glavni trik, tako je, mešanje. Glavni trik, znači, point je da vam bude malo svetliji kako biste mogli da dobijete taj facelifting. To želimo da dobijemo sada. I sad slušajte pažljivo, zapisujte, screenshotujte. Tako. Dakle, prvi korak jeste da korektor stavite, znači, ja se izvinjavam što ne pričam, ali moram da budem precizna. Vidite? Stavite, znači, korektor ovde na sam kraj oka. To je neki spoljašnji ugao oka. Da, tu. Ali zapravo spoljašnji deo područja. Tamo gde stavljate otprilike, pratite liniju eyelinera. Da, ako imate eyeliner. Ili kraj donje linije oka. Kapka. Drugi korak jeste da korektor stavite u maloj količini, znači u ugao oka i da to produžite ka nosu. Kako te pažljivo gledam i pratim. Da, otprilike ovako nekako bi to trebalo da izgleda. Da, otprilike bi tako to, znači ka nosu i jedna linija kako biste usne mogli da osečite. Eto, to su te ključne linije. 3 linijice. Naravno, vi možete da stavite recimo korektor ovde malo što ću ja uraditi u svetloj nijansi, u tamnijoj nijansi koji smo naneli ovde, baš u maloj količini kako bi mi prekrio podočnjake. Ovo je više kao za facelifting, ali i ovo će definitivno prekriti na vašem licu te podočnjake koje imate, pa ukoliko vam treba, jer svi imamo različiti tip očiju, različiti tip lica, ali u svakom slučaju vi probajte i ovom. Sad ću ja, pridržite. Moje lice je drugačije nego Jovanino, tako da ćete sada vidjeti o čemu pričam zapravo. Sad sam ja asistent ovde. Da, i sad ću ja krenuti, evo ja imam drugačiji oblik lica od Jovane, tako da ćete moći da vidite i na mom licu kako to izgleda. Znači prva linica ide ovde. Ovako. Kako biste dobili taj mačkasti izgled. Tako je, to je taj podignut deo lica u smislu što kaže Jovana facelifting. Uga oka.
ugao oka ka nosu, evo. To. I kontura usana. Ja inače baš volim te svetlije korektore zato što vam baš ima razlike kad posvetlite deo ispod očiju. Jel dobro nakon? Dobro je, bravo. Evo. Zadovoljna sam. I sad ćemo staviti malo, dakle bukvalno samo tačkicu kako bismo prekrile podočnike. Evo, tu na sredinu. Tu stavljamo znači tamni korektor koji koristimo, da, inače. Ispod celog. Naravno, na kraju ostaje blendanje svega ovoga i prosto spajanje svih ovih linijica. Tako je. Sad ćemo to sve da sredimo. Ja ću da krenemo od ove linije. Naravno, sada kada blendate, vi pratite ove linije koje ste nacrtali, nemojte da blendate preko toga. Da. Nemojte staviti mnogo, ja sam očigledno stavila previše ovde, pa mi je malo teže da to osenčim, ali samo nemojte mnogo proizvoda da stavite, nego treba vam vrlo mala količina. I to sve naravno zavisi od samog proizvoda koliko je on nekako guste teksture. Da. A to već ćete vidjeti. Koja razlika! Ja ne mogu da verujem koja razlika! Pazi, molim vas, vidite koliko mi ova strana lica nekako podignutija i nekako deluje više jedro nego ova. Da. Jer vidite mi ovo nevjerovatno, ja se stvarno nadam da se ovo vidi. I meni isto, ne znam da li vidite razliku. Jesi ti, nisi osenčila usne? Nisam osenčila usne, ali vidite u očima. Ovo je nevjerovatno, ljudi. Znači, stvarno je ova strana lica mnogo više podignuta, nekako mnogo više na gore. Wow! Otkriva si trik protiv bora i protiv staranja. Bukvalno. Znači, ali nevjerovatno, to su samo 3 pokreta, ljudi, zato što su to delovi lica koje treba tako da istakne. Da. I u tome je poenta. A verovatno niko od nas ne razmišlja zapravo o tome, kao ne radimo to. Wow! U ogledalu se vidi nevjerovatna razlika, ja se stvarno nadam da se vidi na kameri. I ja se nadam da se vidi stvarno razlika, ali se ovdje vidim, vidite kako razliku. Sad ja da završim samo. Naravno, vi možete sad ovdje da stanete i da završite make-up look sa ovim posljednjim korakom, ali nas dve ćemo nastaviti dalje. Naravno, kao naravno. I radit ćemo mali baking. Ostavit ćemo da nam malo, dok odredimo konture, odstoji puder u prahu na ovim delovima gdje smo stavljali ove korektore. I na taj način ćemo dodatno posvetliti te delove lica i dodatno ih podignuti. Koristit ćemo ovu Wet n Wild paleticu za konturu i koristit ćemo ovaj banana powder iz same paletice i nanosit ćemo ga Real Techniques sunđerom, pošto je najbolji apsolutno za baking, meni se najbolje pokazao za baking, međutim bilo koji sunđer mislim da uzmete za ovo da možete, da ćete dobiti dobar rezultat. Sve ono što smo malo pre radili, nanosimo ugao oka. Mada ja inače stvarno ni ne radim baš baking. Ni ja nikad ne radim baking. Pa da. Kao nije potrebno. Hajde. Sve za potrebe YouTube-a. Baš to, za potrebe ovog videa sve baš. Da. I sad ćemo to malo sačekati da odstoji. Tako je, a za to vrijeme mi ćemo raditi konturu. Ovaj dio videa ćemo malo iseckati, ali se vidimo na kraju videa kad budemo imali finalne rezultate. Dobro ljudi, sada kada smo uradile konturu, kao što možete vidjeti, sada je vrijeme da skinemo ovo što smo pekle, odnosno ovaj baking sa lica. To radimo jednom širokom četkicom, bukvalno samo skidamo više proizvoda. Da, ove linije koje se vide, bukvalno samo to skinete. Eto ovako, ništa lakše, par poteza. Bravo. To je to. Sad će i ova to isto uraditi. I to je to. Evo razlike. Ja se nadam stvarno da vi to vidite. Mi vidimo uživo i očigledna je razlika. Uživo se sve vreme oduševljavamo kao da li je moguće. Totalno je više podignuta ova stranica. Izgleda mnogo mlađi jedni. Jer to nam svima treba. Svima, apsolutno svima. Tako da ljudi, ukoliko vam se sviđa ovaj naš trik i sam video, obavezno nam javite to, komentarišite video. Naravno, subscribeujte se na naš kanal ukoliko već niste, kako biste mogli da vidite neke nove trikove koje vam pripremamo.
Nadamo se da ste uživali u ovom videu i vidimo se u nekom narednom. I samo da dodam, nadam se da vam je ovo bilo korisno i da ste shvatili da se uz pomoć šminke možete i tekako odmladiti i uštediti mnogo novca jer vam nije potreban facelifting, samo vam treba šminka. Jeste, baš tako. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!